Pa ja sam ovdje klapćem, ali pljeskam, ali da znate da milion, aj stotine hiljada, da ne preterujemo sa milionima, ali mnogi ljudi sada gledaju širom planete Zemlje, ovo, znate koliko je planeta Zemlje? Veliko, koliko, ili okruglo? Da. E, dobro. Dakle, Maja Ristić, dirigent, 4 godine ste sa ovom divnom decom koje se zovu Zvončići muzičkog centra Pančevo. A kad je muzički centar Pančevo? U pitanju Boris Matijević, profesor muzike, osnivač Spiritus Moves, kako god da kažemo, nismo pogrešili. Dobro, kako ste? Deluks. Jeste, vidim da ste se razvukli taj osmijeh, da nemate uši, oko glave bi napravili krug. Tačno tako. Tako? Baš tako. Pa što? Pa zar nije veliko zadovoljstvo, pogledajte ovu lepotu, pa gledam, mladost, razdraganost, pa sreća je oko nas. Sreća je oko nas, dao Bog da se ta srećica malo ovako multiplikuje. Yes. To je to o čemu pričamo. Mi često ovdje pričamo o tom problemu, da znate. Problemu kada ih nema dovoljno i onda se trudimo da nekako te mlade parove nagovaramo, objašnjamo da nije to tako teško. Jeste da nije ekonomska situacija, ne znam kakva, Bog zna šta, ali nekako mi se čini da to ne bi trebalo da bude, ušli smo u jednu političku temu. Ajde, to ćemo sa nekim drugim ljudima pričamo, s vama ćemo pričamo o deci. Dakle, recite mi, 4 godine ste sa njima. Jeste, ja 4 godine vodim ovaj hor. Naravno, hor pre mene su vodili mnogi dirigenti. Ovaj, najupečatljiviji ovako doprinos horu je ostavila Olga Ristić, to moram da kažem. Ovaj, ona je počela sa horom Zvončići, a ja evo, poslednjih 4 godine sam to u muzičkom centru. Pa nije to ni malo da znate, 4 godine pune. Nije malo. Pa nije. Recite nam malo o tim, kako je nastao ovaj muzički centar? Prvo da kažem kako je nastao hor Zvončići. Hor Zvončići je ovako mari, prilično je star, ima 30 godina. Ove godine 30 godina dečje hora Zvončići. Ko bi rekao toliko matore? Matori, ko Biblije, a vi kako mali nisu porasli. Je tako. Tako je. Dakle, ovako, ja sam nekada radio u Domu pionira u Pančevu. I želeo sam da napravi jedan pionirski gradski hor. U tom smislu sam tražio od kolega iz osnovnih škola po 10 dobrih učenika, ali nisam ih dobio. I onda sam otišao u predškolsku ustanovu i kažem, otišao, ajde mi da napravimo jedan hor. I napravio sam hor od 120 rodece. 120 rodece je bilo. Onda smo čak snimili jednu long play ploču. 80 imena ima na toj ploči. Bio je jedan zanos, jedan polet i od onda je eto, hor išao iz Doma pionira, pa kad je došao do nekih reformi, ukinut je Dom pionira, ja sam došao... A što je ukinut Dom pionira? Ko je ukinut Dom pionira? Pa i moram da vas pitam, pa glave rekli bude. Ste jednu strašnu... Ko je ukinut uopšte pionirsku organizaciju? Ko je ukinut to? Politika. Politika. Crvene marame su smetale i tako redom. Nije, vajde. Pa ja takav utisak imam. Dakle, onda sam došao u muzičku školu za rukovodilaca muzičke škole, pa je hor došao sa mnom. A interesantno je pomenuta Maja Ristić. Olga Ristić. Olga Ristić. Ona je zvončica prve generacije. Kao dete je došla da peva. Kad smo mi raspisali jedan oglas. Maja? Ne, Maja. A joj, nije daleko od toga. Nije daleko od toga. Dakle, onda je Olga Ristić vrlo uspešno vodila. Čak smo imali jednu situaciju posle bombardovanja. Nije bila produkcija programa dečijeg, Bog zna kakva. Ja, vi ste tamo u Panču, Boga imali žestoko. Da. Međutim, ovo je anegdota koja je istinita. Dođe onda kod mene, ja sam bio direktor muzičke škole u Pančevu, i onda dođe kod mene i kaže, pročitajte ovaj tekst. Onako mi bacio, kako sad, hajde pročitam. Kažete šta mislite, dođe ona sutra, kaže, sad zovite Slobodana Stanišića, on je bio urednik programa za mlade na RTS-u. Na RTS-u, Slobodana. I kažete samo kažete nekoliko reči, ja ću da imam kod njega, ja ga zovem, kaže, sad će dođe jedna mlada dama, vidi šta može da se uradi. Dakle, ona je napisala jednu predstavu, jedan muzikl, Deda Mraza i Zvončići, i da skratim priču. I nemojte skratiti. RTS je to snimio, bilo je snimanje, nije bilo gde da se snima, nego na sajmištu. Studio 4 na 7. Tako, tamo smo to snimali. Dole. I da bude cirkus veći, moja najmlađa čerka, ja sam je dovodio tamo tu na Zvončiće, i ona kaže, znate šta, hajde vi da budete Deda Mraz. Ti normalno, ja sam direktor škole, da ću ja Deda Mraz da budu. Pa ja sam bio Deda Mraz, nego šta? Nego šta? Ali nisam naučio tekst, iz puškice sam imao kad sam snimali, ali to niko nije primetio. I
Ta predstava je emitovana više puta. Više puta. Sve državne televizije su više puta pravile reprizu, jer to je bio dobar program, 30 minuta, odličan program. Tada je generalno bio školski program, đački program, tako je, fenomenal, tako obrazovni tako program. Imali smo mi još jednu muzičku predstavu za Novu godinu, to je operete, ili moglo se kaže čak i dečija opera, u kojoj je i Maja učestvovala. Dobila sam jednu jako lepu ulogu. Pa nije morala da glumi. Šta ste glumili? Ajde, čekajte, šta je bilo? Pa dodeljena mi je uloga veštice. Kako se veštica smeja, no? Dakle, ta predstava se zvala Novogodišnja bajka. Ja sam napisao libreto, a Milivoje Ilić, mladi pančevački kompozitor, napravio je muziku. Ti Ilići su ovako zaraženi muzikom. Ovde znam dvojicu. Sanju i Gagija, Dragana. Ovo je neki treći. Treći neki Ilić. Da. On je saksofonista. Završio je akademiju ovde u Beogradu, završio je u Novom Sadu saksofon, prva generacija kod nas u školi. Mi smo otvorili prvi saksofon u srednjoj školi i on je, ja mislim, u Srbiji prvi koji je završio srednju školu saksofona, ali nije bilo na akademiji, pa je onda otvoreno u Novom Sadu, pa je tamo nakladno završio. A radi inače i u pozorištu na Terazijama i radi kao korepetitor u baletskoj školi u Pančevu. Pa i komponuje puno za decu, za festival Raspjevano proleće, naš veliki. Sad mu gore uši. Tako? Nećemo više. Ali moram da samo da kažem još o ovoj predstavi Novogodišnja bajka, gde jedan od protagonista. Maja je igrala u veštiću, to smo čuli. Pa da, nije trebalo ni kostim, niti je morala da glumi. Što ne valja? Pa dobro, normalno da se šalim. I moja ćerka je igrala veštiću, bila je više veštica tamo. A koja je bila glavna veštica? Pa, ravnopravne. Ej, svi te sad nešto o veštiću. Izvolite, tako. Draga veštica. Draga veštica. Još da se plašim. Već ovo. Šalim se, ajde ovako, ko peva u hor? Kako to ide? Vešci, veštice. To da, ali sad ozbiljno, kako je selektujete decu? Pa je ovako, u ovom horu pevaju deca od 4 do 12 godina. To je dečiji, znači isključivo dečiji hor. Mi napravimo neku audiciju, ako deca polože audiciju, onda su primljeni u hor. Gde vam je bubica? A evo je. Čekajte, samo stavili ste mi je ispod, pa nećete da se čujete. Tako. E, dobro. Sad kažete. Pa ne samo, bubica mi fali, veštice. Čekajte. Metla, imam bubicu. Metlu. Ne, u redu. Živo je se, čujemo sa veštice. Čujemo se. Baci čini na njih. Neću, u redu je. Da čujemo. Znate gde ste stali? Kod bacanje čini. Od 4 do 12 godina. Od 4 do 12 godina, jes. Mi tu napravimo jednu malu audiciju i ukoliko deca polože audiciju, onda su dobrodošli u hor. Mi od ove godine imamo jedan ogranak u Starčevu. Ovdje imamo i par dečica iz Starčeva koje su... Je tako? Da. Koliko imate sad ono što je strašno važno u celoj toj priči, saradnju i razumevanje roditelja? Evo upravo danas, po ovom hladnom vremenu, deco, hvala vam zaista od srca svima i vama, naravno što ste ih doveli. Evo, ovo je jedan deo hora. Ali jedan napor, ne možemo reći da nije. Pa, jeste napor. Koliko imate razumevanje roditelja? Imamo razumevanje. Moram da kažem da imamo, evo mi već u petak imamo nastup u Novom Sadu, tako da oni su vrlo aktivni i naravno da imam podršku roditelja, što mi je jako bitno. Mi smo malo sad zaređali, s obzirom da imamo taj jubilej 30 godina hora i 15 godina muzičkog centra, pa smo malo zaređali po televizijskim emisijama, nije to baš lako za njih ustajati rano. Pogotovo što posle toga idu i u školu, ali eto, deca su raspoložena i roditelji naravno. E sad mi gledamo da sve te nekako i televizijske nastupe i uopšte gostovanja nekako malo, jel da, da to ne bude učestalo. Što? Jer deci, u principu, deca vole scenu, deca vole televiziju, ali kad je to svaki dan, onda to deci malo zajedno dosadi. Njima to dosadi. Pa da. Dobro, ali našim gledalcima ne dosadi. Pa baš ja ne sad. Pa to su, sad postavili TV zvezde, ljudi. Pa postane im napor, mislim, nije da baš. Pa nema, peraspera da zastra, preko trnja do zvezda, tako nego. Ali u jeku proslave 30 godina postojanja hora, šta ste se planirali inače do kraja godine? Znam da je i CD na putu. CD je u planu, da, ja se nadam da ćemo do kraja godine, ako ne prebacit ćemo za januar mesec. A ko to izdaje? Muzički centar Pančevo. Tako. Tako je. Ajde sada vi ste, to glavni. Muzički centar. Šta je muzički centar? Jedno udruženje koje ima za cilj
propagiranje i razvoj muzičkog života u lokalu i šire. Odakle nam pare? Bez para. Ozbiljno ospit. Bez para, nema tajne. Radi se po konkursu i 99% stvari radi se na bazi ljubavi i entuzijazma. Muzički centar trenutno ima tolike aktivnosti da vam se zavrti u mozak. Imamo, osim Dečje hora Zvončića, imamo Raspevano proleće koje u Pančevu postoji 37 godina u kontinuitetu, to je Dečji festival. 15 godina od kada je osnovan muzički centar je pod pokroviteljstvom muzičkog centra. Da kažem da sam ja osnovao taj festival kad sam bio u Domu pionira. On je sledio moj put kad sam bio u muzičkoj školi i radila je muzička škola. Kad sam napravio muzički centar, muzički centar. Imao 15 godina kako sam na predlog jednog prijatelja ponudio ideju Raspevanog proleća gradovima Srbije, od onda postoji Raspevano proleće Srbije. Raspevano proleće Srbije, da. Mi napravimo konkurs, štampamo na notnu zbirku i te pesme pevaju deca u različitim gradovima i pravimo republičko finale. Čitav niz godina je to republičko finale bilo pod patronatom Ministarstva prosvete. A sada? Sada više nije. A zašto? Pa... Ko vam je šta? Kako to ide? Neko se javi iz Ministarstva prosvete i kaže ne treba nam to. Šta? Konkuriše se, pa ili uđete u program ili ne uđete u program. I vi niste ušli? Pa nismo. Pa šta će nam to? Pa, imamo još interesantnih stvari. Ne mogu da verujem, dragi gledalci. Ajde, javite se pa nam kažete šta vi mislite svemo. Pre svega me zanima, ako ste tu i ako neko ima želju da se uključi malo u priču, imamo još nekoliko minuta, drugi put će malo duže da ostavimo vreme za ovu priču. Danas je baš ovako sadržaj nabijen. Pošto je 15 godina i muzičkog centra, nekoliko reči još samo o aktivnostima. Samo izvolite, a redi šta sam mislio. Kratak da budem. Budite kratak. Evo ovako, imamo Brass Orkestar, smo imali, sad imamo Brass Orkestar Junior, 5 godina. To je osmoro dece koji sviraju limene duvačke instrumente. Bili su u Rumuniji, u Nemačkoj, u Mađarskoj, u Guči svake godine. Jedan vrlo interesantan, dinamičan... Da prevedemo ensemble. Duvački orkestar. Njih je malo i mogu sve uživo rade, sve rade na pamet. Imamo godinu dana veliki duvački orkestar, 36 ljudi, to je ozbiljan orkestar, ima ozbiljan program i to dobro funkcioniše. Imamo karnevalsku grupu Dar Mar, u Pančevu postoji karneval i u okviru tog karnevala, odnosno mi imamo svoju grupu gde su i zvončići, i orkestar, i roditelji, jasno. To je jedna velika grupa. Imamo izdavačku delatnost. Za 15 godina izdali smo 20 CD-a koje smo snimili originalno, bez kopiranja. Imamo izdavačku delatnost u obliku notnih publikacija, notnih knjiga. Da, 20 smo do sad snimili. Dobro. Notnih zbirki, ne znam, Raspevanog proleća, 16, 17, 17, 20 i neke ustare i neke druge note. Imamo takmičenja i festivale. Imamo međunarodno takmičenje kamernih ansambala duvača. Imamo to 15 godina. Imamo Brass takmičenje, to su limeni duvači, maja meseca, to je 5 godina i imamo, ove godine smo prvi put napravili međunarodni Lady Wind festival. Mogu da vas pitam nešto? Izvolite. Znate da je stigao Peđa? Peđa? Da. Pa odi da ga vidimo, da ga čujemo. Ja ću morati da napravimo jednu emisiju posebno, samo specijalno posvećeno Borisu Matijeviću. Se slažete? Ja se slažem. Ne, Borise, super što ste ovo sve ispričali, to su neophodni podaci, ali pošto su deca ovde i došli po ovoj zimi, imamo, ovako ćemo, jedan playback još ovde u studiju, to možemo, i na kraju ćemo da vidimo jedan spotić. Može, naravno. Za ovo današnje druženje, pa ćemo onda nas dojaš malo da popričamo, ali ajte sada vi tamo na radno mesto. Dakle, možete taj playback da krene, to je broj 2 i Peđa je stigao. Možda još rano je za tajne poruke, poglede i
tome. Idi, ne pišu stihove. Ljubav je čarobna na zlatnim krilima, na srce sveti svakome. Ali u našu školu stigao je Peđa, od svih najljepši i najbolji ja. Kada sam ugledala karva oka smeđa, srce mi dade neki čudan znak. Dajte malo da pomar... Pa ne. Evo naša... Draga ve... Molim. Imamo nekog pored telefona. Halo, izvolite. Dobar dan. Halo, dobar dan. Ja ovu priliku ne mogu nešto da propustim. Samo ne čujem vas dobro. Želim da pozdravim slatke pan... Želim da pozdravim slatke pančevce. Dobro. Divne devojčice. I želim da pozdravim gospodina... koji se bavi umetnošću, ljubavlju. A reći ću nešto da devojčice pitaju svoje deke i bake gde je se rađala ljubav i kad smo želeli iz Beograda da krenemo, da se provedemo, išli smo za Pančevo. To je bio dom JNA, prošetamo pored Solmana, sloboda u krug, crkva, i tamo se nije znalo ko je Rumun, ko je Srbin. Tačno, tačno. Tako da je zaista Pančevo jedna sredina prekrasna. Najlepše mi je bilo u domu JNA i ne znam zašto su smetale crvene marame. E pa ne znam nija. Tako da, deco, pitajte ja se svoje bake i teke gde su se krišom poljubili. Prvi put. Povedeš maramu, ti treba da znaš šta si dužan domovi za sada. Kažite, kažite. Želi vam da napredujete u vašoj muzici, u kulturi i da poštujete svoje profesore, jer vas uče nečemu dobro i u dobroj sredini. E, lepo ste rekli. Prijatno. Svaka čast. Prijatno, glasna, deco. Hvala vam hvala. Puno. Hvala, hvala. Puno. Kako vi... Kako vi komentarište? Sećate li vi se ne sećate? Jel se sećate? Kako da ne? Ne sećam se. Pa, kad ja, god je... Ona je prva da generacija hora, kako se sećate? Kada je bila neka priredba, bele košulje, pevao sam crvene, u bolu. I crvene, marame. Mama pegla crvenu maramu, ja ustreptao ja. Sam, Bog zna kako sam bio važan, imao sam crvenu maramu. Pa šta je tu loše bilo, ljudi moji, pa Amerikanci bre to neguju kao kult, ono, kada stave ovi skauti njihovi... Pojam pionira, znači neko ko je prvi u nečemu. U ovom slučaju znači neko ko je mladi, poletarci, pioniri, jel? Početnici su pioniri. Majo, da vas pitam sada kakvi su vam planovi sa ovom lepom dečicom, inače ne samo do kraja godine, nego šta vi, pravite neku strategiju, kako obogađujete, kako ide repertoar, kako to ide? Pa evo mi sad... Ono je neko specijalno za vas, osim ovog gospodina Ilića? Gospodin Ilić ne komponuje za hor, mi za hor isključivo radimo, najviše u stvari radimo sa Ferencom Kovačom. Dobro. To je ovako jedan kompozitor koga mi jako cenimo i poštujemo. I Lado Leš je tu, isto tako. Planovi sledeći su da, eto, da izdamo CD i onda opet krećemo sa koncertima i promovisanjem CD-a. Dobro, audicija sledeća kad je? Sljedeća audicija će biti u februaru mesecu za Rasponu proleće, za festival Rasponu proleće. Tada, dajte da kažemo, zato što mnogi sad pitaju ili imaju želju da svog unuka i unuku... Audicija za upis u Horsu u septembru mesecu, naravno, i u toku godine mogu da nam se priključe. Pre toga, eto. Mogu i u toku godine, naravno, da nam se priključe deca. Ja ako želim dođem i kažem dobar dan. I ja vama kažem dobar dan. Aha, probao već. I onda... Pitate me šta je dobro. Vešte dobro dan, a on uve. Jeste, onda vas ja teram da otpavite na pesmicu po svojom sobstvu. Vi ste mi primili, Majo.
Sa zadovoljstvom. A šta bi morali, kako? Ajde, pitajte mi sada. Ja dođem kod vas, ja sam Neša. Dobro, ajde, otpevajte mi pesmicu po izboru. Po pesmicu po izboru? Ako ništa drugo, znate ono Divan dan, to sva deca znaju. Kako to je? Šta? Ajmo da mu pomogu. Kad sam, ajde pomogu. A sad samo njega da čujemo, da položim biti. Ne, pa ja ću da pevam sa njima, ja ću da položim uz njih. Ja mogu preko veze. Da se prošvecaš malo. Da se švecaš. Ajmo da otpevamo rođendansku pesmu Horiću Zvončići koji slavi 30 godina. Tri, ajte mi. Ajmo, kad nas čuju, upitaju, ko to tako lepo peva. Kaže moj, neka znaju, hor Zvončići iz Pančeva. Bravo, super ste. Neka još, joče, se doročko, ajde. Kaže moj, neka znaju, hor Zvončići iz Pančeva. Tako je. I vidite kako lepo zvuče. Čak mi se više sviđa kako zvuče, ovako totalno uživo. Super su, da. Nego uz onu muzikicu, ali svaka vama čast, vi ste tu iza toga i vi... Pravo pevanje, pravi nastupi se samo uživo. Ste čuli? Čuli ste sad da svi... Naši nastupi se i baziraju uglavnom na pevanju. Na živom pevanju, pa da, dobro. S obzirom da mi imamo i festivali koje radimo isključivo uživo. Privilegiju da imamo naš ansambl, tako da možemo to da izvedemo. Mnogo mi je drago da ste bili tu. Meni je nekako ovih, ne znam koliko je već proteklo, koliko još vremena imamo. Imamo još za taj spot koji se zove, sad ću da vam kažem, gde mi je taj spicer, evo ga ovde. Spot se zove Mama, pusti me na žurku. I to je nešto što u tim nekim godinama deca jedva čekaju da odrastu. To je isto pesma odrastu, ajte kažete. Jeste, jeste. Pa jeste, ova deca se uglavnom ti trude, to je mali jedan problem, da što pre odrastu. A mi se ovako u horu trudimo da ih... Da napravimo da što duže ostanu deca. A ljudi koji rade sa decom nikad ne odrastu kao ja. Ja sam ćelav, ali još uvijek sam dete. A se nasmijeni. Normalno. Ma nasmijeni se. Pa kako mogu da budem navršen kad sam u takvom okruženju? Borise, ajmo još samo nekoliko rečenica kada su planovi vašeg centra u pitanju. Kako sad tu stoje stvari? Nemate para, radite sve volonterski? Apsolutno, da vam kažem da recimo taj mali orkestar radi kod mene, kod kuće. Platite benzin za autobus, kako sad? Pa onda skupimo. Ko roditelji plaćaju? Da, da, da. A joj, ljudi moji. A joj, a lokalna samouprava, odnosno opština Pančevo? Ništa. Kažete slobodno? Ništa. A što? Ko je tamo zadužen? Pa ima neki većnik u opštini zadužen za kulturu. E, sad je došao jedan... Sasvim dobar, jedan sasvim drugačiji čovek, ali nije bilo prilike, sad će biti konkursi, pa kad dođu konkursi. Draga opštino Pančevo. Sad je na čelu za kulturu čovek koji je jedan kulturan čovek i koji ima viziju, apsolutno svaku podršku. Kako se zove? Nemanja Rotar, književnik, inače, jedan čovek širokih pogleda i ja se nadam da će kultura u Pančevu procvetati kako je on došao. Nemanja Rotar. Pa dobro, mi ovdje često kažemo, ako nešto nije dobro, ajde dajte nam ime i prezime. A sada smo dobili ime i prezime, obrnuto, kada je nešto super. Tako je. I to je za svako pokažite. Pa mi jesmo, upravo apropo toga da opština nikakvu pomoć ne daje u finansiranju hora, mi jesmo pančevački hor, zato se naši nastupi da u 90% slučajeva izvode u Beogradu, čekajte u Novom Sadu, a najmanje nas ima u Pančevu. Sad će biti konkurs, sad će biti drugačije. Znate kako se finansira, sve na bazi projekata koji idu u određenom godišnjem periodu. Samo nemojte po receptu EPS-a da se tu tako to događa. Šta vam smiješno? To je jedna tužna. Tužna. E, da su deo tih para usmerili ka ovakvim projektima i ovakvim strašno važnim stvarima, gde bi nam kraj bio, ljudi moji. Ali, nažalost, eto, i da bi imali deca, da bi deca imala uniforme, da bi da otputovala bilo gde, tu moraju roditelji da finansiraju, nažalost. Evo, sad smo se obratili i ljudima koji su u situaciji da imaju tu moć odluke. Ono što, kako se kaže popularno na srpskom, kad je neko decision maker, kad neko može da ima tu snagu iza sebe, da može da donosi određene odluke, pa donesite tu neku odluku, pomozite ovoj divnoj dečici i njihovim roditeljima i vama koji ih vodite, da ovo ne bude na dobrovoljnoj bazi i na bazi toga da to sve roditelji sami finansiraju. Nema smisla, ljudi moji, ovo što sam čuo. Nema smisla, zaista to kažem. I pokušao sam sve vreme da vama prepoznam vešticu, nije mi pošlo za rukom. Pa to su čini. Čini, čarolija čuda. Jeste li nešto radili da ja nisam video? Moguće. Moguće. E pa dobro. Nama stižu sada uskoro sledeći gosti iz starog DIF-a, a dotle ćemo da gledamo jedan divan spotić, kako smo rekli da se zove... Kompozicija Ferenca Kovača, Mama, pusti me na žurku. Mama, pusti me na deco. Hvala vam, zaista divni ste. Ne znam šta da vam kažem.
Hvala vam što postojite i nadam se da će da postoje najmanje još 300 godina. Pa ja ću ih voditi još 30 godina sigurno, a sad posle toga nas... Hvala još jednom. Ide Alan Spotić. Najavi stari dif u mladom ruhu, tako da, no neka, pa to je naš drug. Nisi, sad se, samo te molim, Aco, dođi, uzmi samo ove dve džezve, ne treba nam sada. Slobodno dođi. Šalim se ja, naravno. Vidite, živa emisija je sve ovako nekako u trku, ali ono što ćemo sada pričati, pričat ćemo na tenane, sve do negde 5 do 11, tada su vesti, ali mislim da imamo dovoljno vremena, pre svega naša draga gošća Aleksandra, a prezimenjakinja Pavlovići. Dobar dan. Odakle ste rodom? Iz Beograda. Je tako, Pavlović iz Beograda? Pa, udata sam za... A vi ste Pavlović? Jeste, udato Pavlović, poreklo iz Kragujevca. Kragujevac. Šumadija. Da. Pozdrav Šumadiji, našo leto. I naravno, vi sami rekli ste, samo da kažem stari dif. Može. A posle ćemo možda da kažemo koje su vaše zaduženje u okviru toga. Može. Ali zato je tu Nebojša Stojanović koji će nam predstaviti, naravno, sa našom dragom Aleksandrom, direktor. Čovjek odgovoran za sve. To jeste tako i ta odgovornost donosi određene obaveze. I kada je stari dif, kada je taj, to zdravlje u pitanju. Stari dif je jednako zdravlje u Zagrebu. Apsolutno. I se slažete? Apsolutno. A eto, kad smo se oko toga složili, onda kažem da je to jedna velika odgovornost u tom smislu. Jeste, samo preuzimanje rukovodstva je jedna odgovorna stvar i odgovorna odgovornost. I trud i rad, naravno. I sada oboje vas pitam, ljudi moji, da li smo mi zdrava ili bolesna nacija, šta, koliko naš narod ima naviku i potrebu da se malo, ajde da kažem, rekreativno bavi sportom, da shvatimo da je to nešto
uz održavanje života u smislu ishrane, spavanje i tako dalje, nekih obaveza u smislu posla ili čuvanja dece. Tako je nešto. Koliko je bitno to znači? Apsolutno, mnogo, mnogo važno i samo tog razloga zahvalan sam i vama i na pozivima vašim ko televizije upravo da promovišemo zdravlje. Zdravlje na kraju krajeva uvijek mora biti na prvom mjestu i bez zdravlja ne možemo ni funkcionisati na kraju krajeva. Jeste evidentno brži tempo života zadnjih decenija, samim tim i manje zdravlje, samim tim dolazi do tih obaveza naših, odnosno motornih vozila, da ne priča sad o zagušenosti i svemu. Ljudi zaboravljaju na zdravlje, a zdravlje je prvenstveno najbitnije. U kom smislu? Tek kad se razboli i budu prehlađeni poput mene ili par dana, svjesni ste koliko je bitno zdravlje. U tom smislu upravo ga i promovišemo i upravo smo ovdje kod vas u emisiji. Pa meni je mnogo drago što smo zajedno danas tu, jer ova tema je zaista važna, da tako kažem, pa i zanimljiva. Ali da čujem vas, šta sve preduzimate u tom smislu? Evo, čuli smo direktora. Direktor je lepo rekao, zdravlje je najvažnija stvar i definitivno trebamo o tome da mislimo na vreme. Zato mi ovdje... Na vreme, normalno, zato mi na ovaj način promovišemo, zapravo pozivamo sve naše sugrađane da znaju da na Starom Biku postoje raznovrsni programski sadržaj za one najmlađe, za porodice, za najstarije i da je jako važno baviti se sportom i rekreacijom. Nekad to može da bude zabava, pogotovo kad si mlađi, a nekad kao prevencija od raznih oboljenja koje se mogu javiti tokom vremena. Zato smo mi zaista ponosni jer imamo raznovrsna program sadržaj, imamo brojne programe, imamo razne korektivne programe, programe iz oblasti medicinskog fitnessa i trudit ćemo se i trudimo se da, osluškujući potrebe naših korisnika, damo najbolju ponudu za sve njih. Ja bih volio sada da pogledamo, mi to popularno zovemo promo, u nekih 30 sekundi da vidimo upravo o čemu ste pričali. Šta sve može da se radi u Starom Difu, ne šta radi Dif, nego šta sve može da se dogodi u Starom Difu. Dakle, broj 6, ja molim režiju, šestica. Dobro, tu ima i to neki, vjerojatno. Dobro. E sad samo da ja... Nuši! Nuši! Ovako, zime stigla i ovo, eto, baš danas, kažu, minus 5, tu u pojedinim delovima Beograda. Šta se planirate kada je taj zimski period, direktore? Pa imamo, da kažem, i sreću i dugu tradiciju Starog Difa. Dif je upravo pružen usluga iz oblasti sporta i rekreacije, ima dugu tradiciju. Sam tim imamo dosta tih zatvornih sala, raznih programa. Tako da je u Difu dosta toplo, posebno kad se i vežba na kraju krajeva i sam tim je još toplije, jel? Tako da toplo preporučujem obzirom da su sad vreme slava, novogodišnji praznici. O Bože, Bože. Da ne zaborimo na to da jesu to i lepe, da kažemo, ne obavezno nego ono što bi i želimo i volimo, ali i pored toga, opet ne smemo da se opustimo. S jedne strane imamo, ja to sad ovako vidim, s jedne strane imamo slavlja, druženja, praznike, a to jednako bogate trpeze, ljudi su opušteni nego inače, pa se malo i podgoje, pa se malo i zaborave malo na... Tako je, kako da ne. I onda ste tu vi. Povodom toga neš upravo ti koji malo preteruju. Ajde, uvek jeste izvoliti za dve osobe kardioteretana, da jednostavno eto... Svaka je za dve osobe. Tako je. Ajde, ako se javite... Da istroše kalorije malo. Da istroše kalorije do 31. decembra, eto dobrodošli u Deligarsku 27. Vidite što piše ovde. Ja molim kolegu Nušija da ovako s jedne strane vidimo ovo, a s druge strane da vidimo ovo. I ja to vama sad kad pokažem, ovako iz bliza, evo ga bliz, stiže nam bliz, besplatna karta, kardioteretana, svaka ova karta važi za dve osobe, do kada? Do 31. decembra. Do 31. decembra, a ja ću, ako neko zakasni, da zamolim vas da je pustite nekog i 3. januara. Šalim se, naravno, za dve osobe, javite se ako želite da, eto, ovo o čemu danas budemo pričali, možete da upražnjavate i to potpuno besplatno. I sad vidim koliko toga ima, 2, 4, 6, 8, 10. Dakle, pa tako je. Dakle, 10 vas, pardon, će moći da dobije ovo, koliko se naravno javite, 2, 6, 5, 0, 4, 8, 5. Kad pričamo o toj zimi, da li postoje sad neki specijalni program i... Ima, kako da ne. Kašta. Pre svega mi, kad je zima, naravno, odmah asocijacija na zimu je mi klizalište, ali tako?
Tako je da na starom difu se otvara klizalište, već su počeli da montiraju klizalište, tako da mi verujemo i očekujemo da ćemo ovih dana, sad ne možemo tačno da kažemo datum, da ne bi rekli nešto, a to se i ne desi, ali ovih dana očekujemo da će ponovo da se otvori klizalište starog difra, da otvori svoja vrata svim ališanima i svim onima koji vole da klizaju. U principu to je radno, radit će od ujutru, od 9 ujutru pa sve do 22 časa uveče, tako da se mi unapred radujemo zimske čarolije, obično nam je to dolazak nove godine, klizalište, pa Deda Mraz, pa paketići, pa za nas nešto najznačajnije u decembru, a to će direktor sad upravo da kaže, to su neke naše manifestacije i svečanosti koji su nama najvažnije u decembru. Aleksandre, se slažete samo da prvo čujemo nekog od gledalaca, pa će onda direktor da nam to kaže. Hajte vi, izvolite. Halo? Da, izvolite. Halo, nešto? Molim. Ja sam se javila samo zbog karte. Da vaš program redovno pratim i mnogo mi je drago da vas gledam. I ja vas. To je, verujte mi, ja sad, neko će reći što pričamo. Utisala sam, šta je sad ovo? Pa super se čujemo, ja sam nešto rekao. Okej. Okej, kako se zovete? Zdravka Petrović. Zdravka, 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 učite na zdravlje. Zdravka, evo ja pišem ovdje za Zdravku, za... Zdravku Petrović. Ovo su vaše karte, odnosno karta za dvoje. Znate, možete... S kim ste išli? Da, čula sam. S kim idete? Kad mogu doći po kartu? Odmah. E, pa ne mogu odmah. Pa ne, šalim se, ne možete odmah do koliko hoćete. Tu će biti karte na pultu kod nas, preko puta smo sajma, to vjerojatno znate. Znam, znam gde ste, znam gde ste. E, odlično, evo, Zdravka, ovo je vaša karta. Hvala. Još četiri, hvala vama. Hvala, rado vas gledam. Nisam vas pitao, jel vežbate malo nešto? Jel vežbate nešto, jeste aktivni? Pa trudim se, trudim se. Kako? Hvala vam. Nećete da mi to kažete, ja, Zdravka, Zdravka. Ali molim vas da se bučnete. E, kad pričamo o tome, direktore, najavili smo neku priču. Jesmo, jesmo koja se dešava u decembru, ali ja ću opet jedan mali istorijat Gradskog centra za fizičku kulturu, koji je svima poznat kao Stari DIF. Obično se ljudi pitaju zašto Stari DIF. Eto, upravo da podsjetim neke, a neke koji nisu znali i da uputim. Stari DIF je naziv od 46. godine koji je formiran sa strane grada, odnosno države, koji je Državni institut za fizičku kulturu. I sami taj naziv je to DIF, je ostalo Stari DIF. Inače, od 68. godine je prerastao u Gradski centar za fizičku kulturu, koji je tu upravo svim sugrađanima decenijima i pružao usluge u smislu te kulture fizičkih aktivnosti. Tako da mi, eto, sad zvanično i vama i našim gledalcima, sugrađanima, kažemo da je 48 godina postojanja koje ćemo proslaviti. 48 godina postojanja Gradskog centra. Ja računam kako je od 50. 50 je 2017-18. 18. da bi će jubile, jel? Je, baš je dugo postojan i samim tim je jedno poverenje u Stari DIF i zaista se trudimo, obzirom da je grad osnivač, da damo maksimum u smislu pruženja usluga našim korisnicima. Tako da u ponedeljak, znači 5. mi obeležavamo to 48 godina postojanja uz prisustvo naših gradskih čelnika, odnosno sportista, odnosno naših osoba koji koriste naše programe, odnosno naših saveza koji su kod nas pod zakupom, odnosno korisnika. Jasne. Tako da su svi dobro došli i zaista me rade i ta sam pomisao i to poverenje samih sugrađana, jer Gradski centar za fizičku kulturu je prvi centar grada Beograda koji se upravo bavi sportom. Ajte vi sada, hvala direktore, ajte vi sada da čujemo vas, odakle zovete? Ja zovem iz Resnika nešto. Iz Resnika i vi biste... Pa draga iz Resnika, znamo se strani zvane. Kako, kako? Stalno zovem ja vas nešto. Pa ako živi, biri vi meni. Pa da, jezero dole je Resnik i tako. Jeste li za jedno ovu ulaznicu? Jesam, Boga mi. Kako beše ime? Ja, Draga Jovanovska. Draga, ali doći, moja draga. Poslat ću ja ćerku da dođe da uzme. Ne može. Šalim se, može. Ma može, može. Ajde, molim vas, pošto sam došla iz bolnicu, nije, ne mogu da dođem. Šala, to me Nuši me nagovorio. Da to nećemo kažem. Da pričamo. Nagovorio me, ovaj ovdje moj kolega. Kaže, dobro. Ne može. Ja onda odmah rekao ne može. Može, naravno da može, ćerka neka dođe. I evo ovo, da dve osobe važi, bez obzira, ćerka neka uzme, ako će doći, mi to nećemo da gledamo. Dobro, dobro, ona se zove Todorović Nataša, ja ću da je pošaljem da dođe da uzme. Nataša će doći, recite mi samo kako je vreme u Resniku u ovom trenutku. Vreme je lepo, ledeno,
Mrazi, tako, dobro je. Mi smo u stanu, toplo nam je, super i tako. Super, mnogo mi je drago da to čujem. Evo, moj unuk kaže imamo dobro grejanje, kaže. Je tako kaže unuk? Unuk kaže imamo dobro grejanje. Recite mi, šta mu rađe kuvate? Molim? Šta mu najrađe kuvate, unuku? Pa, snaje kuva za unuka, ja sebi kuvam, pošto sam bila u bolnicu, imala sam neke, neću da pričam. Nemojte, ajte, neka to ostavi da, za drugu. Da, i tako da ovaj... On jede sve što mu spremi. Ko tajfun, to smo čuli. Hvala vam da, puno. Da, dobro. Hvala puno. Puno, doviđenja. Sad, kažete kažete. Slobodno da je ovo ovaj jedan način promovisanja zdravlja. Upravo na taj način ovaj želimo da... Divni ste. Da promovišemo, da se upravo to, da ne zaboravi sve iz građana, da upravo ne bude samo ovo razlog, nego razlog sami da se prijavi, da dođu. Programi su popularni, nisu mnogo skupi, imamo popuste u novembru mesecu, imamo i u decembru mesecu, upravo iz razloga slava i novogodišnjih praznika, popuste od 30% u kardioteretani. Tako da su svi dobrodošli da iskoriste upravo taj moment i ljudi stalno odlažu, što je vama poznato nešto, naš novi moto je stavio DIFA stop izgovima. Upravo je to što i na taj način ih podsjećamo. S oproštenjem napoli, kako to naš narod kaže, tačno u centar mete, tačno izgovori su to. Te ne mogu sada, te od ponedeljka, te od prvog, te na taj, od na taj način smo i došli tako, do tog mota je stalno... Stop. Tako je, stop izgovorima. Ajte vi sad, dobar dan. Izvolite. Izvolite. Samo malo brže ako može. Izvolite. Dobar dan. Pa, ja kažem malo brže. Izvolite, odakle zovete? Ja zovem iz Sunčanog Sarajeva, Ljiljana, želim puno da vam pozdravim iz Sarajeva. Mnogo mi je drago, kako vreme u Sarajevu? Jedan veliki pozdrav, ja... Stišite divno, sunčano, nema smoga. Ali stišite televizor, ljubi vas, ne ješi iz Beograda. Morate stišiti televizor, ne vredi ovako. Imam tu unuka kojeg malog čuva, on to pojača. Pa neka, nemojte da pojačava, vidite kako ovako ide brže, znate. Kako je, kako... Jeste. A ima li još kakve lijepe muzike da čujemo? Ima neke lepe muzike, bit će na kraju ovog našeg druženja, dogovorit ćemo se da... E, sad ću da vam kažem, za vas sam spremio, specijalno za vas, sam spremio legende na krilima. Da na krilima dođemo do vas. Jel može? Važi. Važi, važe, važe, lutko, važe. Divni ste mi, često vas slušam i dajte malo više, dosta politike i svega, malo neke lijepe priče. Malo ovako, malo mimo politike, malo zdravlje, veselje, raspoloženje. Jedno veliko mahanje iz Sarajeva. I mi vam odavde iz Beograda. Doviđenja. Doviđenja. Sve najbolje vam želim. Ja bih sad volio da vidimo ovaj, jednu malu pokrivalicu, tiče se Aqua Bika i ovaj, da, jel može da se sažete? Može, može. Jer to je ono što ja da vam iskreno kažem, sve je to lepo i krasno, ali ništa lepše nego topao bazen pa uđeš u okre. Molim režiju, znate već ko je to broj 5. Ali uz vaš komentar Aleksandra ili Nebojša. Tako je, evo, ovo je jedan od najpopularnijih fitness programa kod nas. Kao što vidite, bazen nam je pun, što znači da devojke i žene rado biraju ovaj program. Voda je topla, što je jako važno, bakteriološki ispravna, naravno. Nema, ove žene su zadovoljne. Ovo je najbrži način možda da izgubite... Svaka čast na tome što sve dame nose kapice. Kako da ne nose? Osim one tamo crne. A znate zašto je to važno? Jako je važno da nose kapice, prvo zbog higijene, jer mi vodimo računa o vodi, da to bude kako treba, da ne dođe do zapušavanja nekih... Da prosto filteri moraju da se vodi računa o filterima. Ma, brate, naša voda, zaista, evo, to svi znaju, mislim, u gradu, da je naš bazen čist i da je bakteriološki sve potpuno ispravno. Analize se rade na svakih 15 dana, sarađujemo sa Institutom Batutom. Tako da, što se toga tiče, ja mogu da garantujem i svi ovde da je zaista voda čista. Što se tiče samog programa... Evo, gledamo, to je tamo instruktor, je tako, ili profesor? Tako je, to je profesor koji vodi program Aquabika. Trenutno nam vodi i muški profesor program Aquabika, ali ono što je važno, ovo je najbrži način da smanjite telesnu težinu. Ovo? Tako je, ukoliko želite da malo se pripremite za leto. Kako vidite profesor Boktema, vidim ti njega. Tako, on svojim primjerom da, je tako? Tako je, to su razne, znači profesor drži vežbe na suvom, kao što vidite. A... To bi mu verovao, ja se izvinjam, Aleksandar da je debel. I da sad nekog ubeđuje tu da treba da skinuti vaš. Pa ne, ide to. Ovakav itak, momak.
ali da vam kažem, jako je važno da oni prate i isprate ono što profesor vežba. Svi ljudi ti što se moraš šaliti? Ne, ni slučajno, nikako, nego samo hoću da vam kažem... Nećete, imamo vremena. Da je jako važno da isprate taj, tu vrstu vežbanja i na takav način. Jer vi možete da vežbate, ali pogrešno i onda efekti nisu izostaju, nikakvi, izostaju. Prema tome da mora da se sluša profesor kako vodi sistem vežbanja. Mogu već slobodno da je spao danas, Aleksandar, tu smo i saglasni ko staridi, je postao potreba prvenstveno zbog zdravlja. Zato kod nas vežbaju sve generacije, posebno smo ponosne porodice koje zajedno vežbaju kod nas. Porodice? Apsolutno. Znači, svih uz od beba pa do najstarijih osoba imamo programe i svi su naravno došli u Staridi. Ljudi moji, još imam tri ovakve ulaznice besplatne do kraja godine za dvoje. Ovaj, da dođete tamo, da se malo raspoložite, da malo... Vidite kako je veselo. Dakle, tako, oni uživaju svi da jedu, uključujući i profesor. Naravno, mi ovaj, osluškujemo njihove potrebe svojih korisnika u kreiranju programskih ponuda. Kroz brojne popuste, mesečne akcije, poklon vaučera, naravno nam je upravo da privučemo što veći broj korisnika. Osluškujemo ih i u budući će biti tako i njima se upravi prvo vraćamo našim korisnicima. Dobro, sada ćemo da nekog uključimo. Halo? Halo? Izvolite. Nešo, dobro jutro. Dobro jutro, kako ste? Pa ne mogu da verim da sam vas dobila. Ju, niste mi dobili, kome to rekao? A iskreno da vam kažem, prvi put vas zovem. I dobili ste? Nije dobila, nevjerovatno. Šta ćete sa mnom sada? Puno vas pozdravljam, normalno. A to, dobro. Pa šta, ne? I normalno sam se javila zbog karata, jel? Normalno, što da ne? Da. A s kim? E, sve da pitam, to je intimno pitanje. Kako planirate da potrošite u kartu? Pa najverovatnije sa mojom drugaricom. E, to je lepo. E, tako. Jel ona bucka? Imamo zdravstvenih problema i baš nam prijatno. Taj bazen, nemate pojma. Joj, ja ne znam možda... A nismo nešto baš ovaj... Ne, možete i naravno dobrodošli, mi imamo razne programe, evo upravo je tu i rukovodijac te službe, gde ćete uputiti upravo šta sve imamo. Cijeni su jako popularne i dobrodošli i nemojte, molim vas, da bude samo zbog karte da dolazite, nego nastavite upravo to. Pa znate šta, zbog tih zdravstvenih problema ćemo zaista morati. Da, dobro, nisu veliki. Imamo posebne programe, upravo i za zdravstvene probleme, dobrodošli. Kako se vi nama zovete? Draginja Babić. Draginja iz Beograda, tako? Jeste. Je znate gde smo, Draginja? Znam, preko puta sajma. Sve znate? Sve znam. Imamo korektivne programe u bazenu, zove se hidrokineziterapija i zdravstveno korektivno plivanje, tako da verujem da će to da vam odgovara. I najviše, da. Eto, tako je. Pogotovo za one koji imaju problema sa kičmom, raznim deformitetima, pokretima, ograničenošću pokreta i tako. E, hvala. Još samo... Hvala vama na uključenju i u svakom slučaju želim da se lepo provedete i da vam to pređe u naviku. Hvala, ne. I stop izgovorimo. Puno pozdrava. Stop izgovorimo. Molim? Šalim se, ne kažem to vama, ja to drugima, ali vi ste... Svima nama. Kažemo slogan, njihov slogan je stop izgovorimo. Bravo. Eto. Imamo još dva minuta, možda još uspemo da jednu kartu podelimo. Ako ne sada, onda ćemo, kad bude bio doktor Vanja Milošević u nastavku priče, najavimo doktora Vanju Miloševića s kojim ćemo naravno... Ovog puta smo rešili odmah da odgovorimo na najčešće postavljena pitanja u tom smislu. Kada ste vi u pitanju, koje su najčešće postavljena pitanja? Šta narod najviše zanima? Pa evo, ja bih to prepustio konkretno Aleksandri da odgovori, obzirom da je upravo ta služba koja daje odgovore i naravno da sam upućen, ali obzirom da je, eto, vi ste upućeni... Još upućenije. Tako je. Pa svakog korisnika prvenstveno najviše interesuju termini, jer on u zavisnosti od toga kakvi su termini i kad se realizuju, može da planira svoje vreme. Zatim zavisi ko vodi program, da li su to priučeni ili su profesori fizičke kulture. I da znate da bih ja to pitao. Tako je. Onda je jako važno i ono što je njima bitno, kakve su sprave, na koji način se vrši program vežbanja, kakva je voda u bazenu, ako su programi vežbanja u bazenu. Koliko je koga, nešto reklamiraju, rekao, baš mi zanimljaju, 31 stepen. Koliko je u difu? To je, ja mislim, premnogo. Premnogo, ja mislim da je to previše također. Se raziđe čovjek u bazenu, ne može da izraći. Ajmo samo brzo. Izvolite, samo da podelimo još jednu karticu, pa ćemo se pozdravljamo lepo i da se dogovorimo za nastavak priče. Obavezno. Halo, odakle zovete? Halo, iz Beograda. I kako se zovete? Halo, iz Beograda, za Ljubicu Milić, ako je nagovorim, jer skida stomak kao i Neša na dijeti. Ja ne skidam ništa. Šta ne skidam? Ne skidam, ko vam rekao da ja držim dijetu? Otkud vam to? Primetila sam ja to. Za Ljubicu Milić napisao sa Draga Milijana. Napisao. Ubiću Nešu. Ako je nagovorim,
Nagovorit ćete. Pa onda obe, zajedno i tako. A inače, garantujem za stari div, zato što sam radila preko puta i znam da je sve ekstra. E, tako da znate vi, direktore, sa slovom R. Hvala. Da, da, svakako. Hvala na lijepim rečima, zaista sam zadovoljstvo i prihvatiti svaku pohvalu, naravno i kritiku. E, pa dobro. Mi upravo tu jesmo zbog korisnika, da. Kao što sam rekao na početku emisije, eto na samom kraju mogu reći to, samo postojanje 48 godina govori o ozbiljnosti same ustanove. Dakle. Obzirom da je grad Beograd osnivač, na neki način smo stalnom i nadzorom, odnosno kontrolom, i u obavezi da izađemo našim sugrađanima u susret sa raznim programima i ponudama. Hvala vam. Hvala vama na pozivu i uvek smo to. Hvala puno, vrlo brzo se držimo. Hvala vam. Sada vesti pa Vanja Miloš, doktor Ono.